nikako dugačke gaće, majte, o tome ne možemo da pričamo uopšte. Kakav je to muškarac koji nosi ispod pantalona dugačke gaće? Ja onda mislim da žena uvek mora da vodi računa o tome da izgleda ne nezgrapno, ali da izgleda u svakom slučaju primamljivo i naravno dopadljivo. Šta ćemo sa muškarcima i sa dugačkim gaćama? I njima je hladno? Nikako dugačke gaće, majte, o tome ne možemo da pričamo uopšte. Kakav je to muškarac koji nosi ispod pantalona dugačke gaće? To nije, mislim, uopšte uputno za mačo mene i za... Ali nikako, muškarac mora da ostane muškarac. Dakle, muškarci, čuli ste, duge gaće nikako.